Zdravo ljudi i čobani. Sada snimamo jednu igricu koja se zove Super Heksio. I evo za početak vidite o čemu se radi. Evo, poanta je da presečete nečiju liniju kojom označujete svoj teritoriju, što god. Sad ćemo je napadnemo ovog plavog. Beži mene ljubičasti dole. Moj Đoleta dovedemo ovdje. Đole je simbol užasa, samo da znate, tako da... pokušaj si mi zajebeš, ja sam tebe prvi. Ko vezo jedno. Misliš da može mene da prevari to? Ko si sad pa ti? Crkota neka. Crkoto. Ej, crkoto, dođi vamo. Dođi vamo, crkoto. Džibe mola, crkoto. Ajde, dođi vamo, crkoto. Ako me samo pipneš ti naranđasti ima glavu, ti tkinem. Da pobedim ovog ljubičastog grozeg šta god je, koje god je boje. Oj, glame, ovaj majmun gore napada, umri. Yes. Lepo sam rekao da je to do Đoleta. Niko mi ne veruje. Đole je simbol mržnje, očaja, svega lošeg. Najviše volim kad ovako zeznem njih. Ljude neke druge. Jer ja sam čoban, po Bogu, najveći ratnik svih vremena. I čoban još plus. To je bonus ratnih Živojina Mišića. I Đole je, samo što Đole je čudna osoba. Veoma čudnovata osoba. Čudan je. Ajde više, bre. Dođi vamo. Dođi. Dođi te bežiš dole, bre, crkoto jedna. Češ Đoleta dovedem da malo porazgovaraš s njim. Ti ne znaš kakav je on. On je totalno nemoguć za priču ikakvu. On je Đole, on je on. Ajde previše crkoto jedna, crkni. Yes! Zezno sam te. Dominacija muškog pola. Šalim se samo. Dominacija čobana u stvari. Nema veze da je muško ili žensko. Samo da ima dominaciju. Vidi ovu crkotu ovdje. Ajde, previše, umri. Yes. Ne mogu da gledam gore, moram da gledam u ekran kako igram. Ne znam koji sam, verovatno. Nisam još na listi. Čekaj, da me ne ubije ovaj sada crkote, ove suda su. Jebeni Đole, nikad nije tu kad mi treba. On je najgori čoban. U stvari šta god daje, najgori u tome. Ne mora bude čoban. Najgori u tome, šta god daje. Ajde bre. Ajde bre crkote. Ajde. Ajde više. Umri. Ajde. Yes. Glup si ko stoka, glup si kistoka, glup si kistoka, kistoka si glup, kistoka si glup, kistoka si glup. I to je neka moja mala pesmica, samo da znate, koju sam upravo izmislio. Nazvat ćemo je po ovom što je 9. I ima se zove Miku Hatsune. Kao ovaj 9. ovdje što je na tabeli, ako vidite gore. Mi smo 7. What the fuck? Mi smo 7. I ipak Đole radi svoj posao dobro ipak. A ja ga ovdje kritikujem. Bravo Đole, svaka čast. Uspio da nas napravi 7. A ne, kako? Zašto? Gdje? Kako? Ne. A dobro, ne veze. To je bilo to za svoju epizodu. Doviđenja.